cigajner. Cigajner, cigajner, lagano, lagano uzima neke lepe komade. Lepe, ja bih rekao, izuzetne komade za ručak ili večeru, pošto je kasno popodne. Cigajner je dremao, dremao i evo ga sad šta. Odlučio je nešto da izabere od ovoga da pojede. Dok on to tako slatko jede, pa ima tu još neko ko gleda sve to. Ko to sve osmatra, osmatra. A taj neko je Belka. Taj neko je Belka, Belka, izuzetna, izuzetna Belka. I ja njoj kažem prijatno, prijatno Belka. Samo tako prijatno. Da vidimo kud Belka ide. Pratimo je, pratimo je, jer je jaka. Izuzetno jaka. Belka hoće to lagano, lagano da jede. Lagano. Lagano će da jede. Dok sve to ko osmatra, osmatra cigajner. I on kaže, gde sam tu ja? On kaže, gde sam tu ja? Međutim, ti si dobio dobro parče, cigajneru. Ti si dobio dobro parče i evo ga ovde ko? Došajmo, je, je, Šarenko, koji je spavao, koji je spavao kao nikad, kao nikad, kao nikad, kao nikad je spavao. Ovaj Šarenko, bri, ovaj Šarenko je spavao kao nikad, kao nikad. Kao nikad je spavao ovaj Šarenko. Samo to da znate, da je on spavao, bri, da je spavao kao nikad. Za to vreme ova Belka, ona dobro, dobro ruča. Ili da ponovim večer, može jedno i drugo. Dok ova Belka lagano, lagano večera, cigajner je tu, Šarenko je tu. Sad ćemo da vidimo i Šarenko da dobije jednu parče, lepo. Mora i Šarenko da dobije nešto. Cigajner kaže, a gde sam tu ja? Pa jeo si sad meso. Kad si jeo meso? Sad si jeo meso, bre, jaki, jaki, cigajneru. Jaki cigajner. Au, au. To je taj cigajner koji je jak kao nikad. Vidite ga, vidite ga, vidite ga. Koji je jak ovde kao nikad. Dobro. Belka drema. Jede lagano. Moram da zovem ovoga Šarenka jakog, da on nešto pojede. Ovaj cigajner je rešio da pije vodu, samo tako da pije slatku vodu. Slatku vodu. Ali ovaj Šarenko, bre, koji je dremao do malo pre jako, koji je dremao kao nikad, ovaj Šarenko, Šarenko. Koji mi je dremao kao nikad, kao nikad, kao nikad, te kako je jak. Pravi tigar, pravi tigar, pravi tigar, pravi, pravi, pravi. To je originalni tigar, originalni, originalni, originalni. Pravi, da ga uhvatim bre, zato što je mnogo jak. Što je jak. Kao pravi tigar, pa što si bre jak tigar? Što si pravi tigar, tigar, tigar. Pravi original tigar, vidite ga. To je jedan šareni tigar, šareni, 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 jak. Sad ga vatam za uveta, bre. Kako je jak, kako je jak, kako je jak. Kako je jak, cicko, vidite ga. I
izuzetno je jak. Što si tako jak, tigar? O, kako si jak, ka. Odi tigru vam, odi tigru jak. Dođi tigru jak. Izuzetan si tigar, pravi si tigar. Ti si jedan pravi tigar. Pravi. Čak i cigajder to smatra. Čak i cigajder smatra da si jedan pravi tigar. Veliki jak. Veliki jak tigar. Veliki tigar. Jedi bre. Jedi salamišku. Eto, to vam je to, ljudi. Ovo je jaka belka. Jaka belka i cigajner. Jaka belka, cigajner, ali evo ga, to je i tigar. To je ovaj strašni tigar tu. I strašni tigar. To vam je to. To vam je to. O, cigajneru jak. Cigajner je jak kao nikad. I to je ta belka. To je ta jaka belka. Izuzetna belka. Jaka belka. Moram da je uhvatim samo što je jaka. Kao nikad, bre. Kao nikad je jak. Kao nikad. Da, belka. To je to. Ko se ljuti ovaj tigar, bre. Odi vamo tigru, jedan. Jer i ti hoćeš da se igraš, bre. Hoće i on da se igra. Ovaj tigar. Oni svi hoće da se igraju. Vidiš. Oni bi svi da se igraju. Svi. Mnogo su jake. Znaš kako su jake. Eto, to vam je to, ljudi. Vidimo se, čujemo se. Pozdrav svima. Pozdrav svima. Svima pozdrav. Ove belke, jake, bri, izuzetne belke. Izuzetne belke i snažnog cigajnera Vuka. Zdravo. Podržite ovaj kanal Dejan Čuba Art.